tonight, make sure that we're actually winning. Joj, Bože, kao lutke su, kao beba one lutke. Da. Pa da, ali ne znam, tako. Kod Doljančević je ipak sve. Miši to neki da. Odlično. To je to, hvala. Ajde, kaži kad možemo točno. Samo sa štapnicima. Sada ćemo spisati. Može, naravno. Pre svega sinovima, srećan rođendan. Hvala puno, dobrodošli. Dobrodošli. Kako protiče slavlje? Kako reaguju? Vi ste naši prvi gosti. Da. Novinari, ovo je prvo pomoška. Da, da. Malo pričamo sa vama, malo žekamo goste. A kako će proći, ja se nadam da će proći kontaktično. Mali krug ljudi, ali odobran. Pozdravili smo, odnosno recimo, na svadbu, što je možda vidjeti normalno, još uvijek je sezona odmora, neki dolaze malo kasnije, neki malo ranije, ali malo dvoje smo, evo kao što vidite, nekako, ne znamo, nekako spremni. Znači, se nekad kolega ne ljutiti ako ga, što ga niste pozvali, na primjer? Neki kolega, neće niko da se ljuti, nema razloga, vjerojatno nije zvao ni vas. Ne znam na koga misliš. Evo na Petra, da vas pitam koliko se razlikuje sada vaš život kada su tu tri dečaka. Ipak je drugačije nego kad je bilo jedno, je li tako? Pa tri puta. Tri puta teže ili? Pa da, turbulentnije nam je svakako, ali mi smo stvarno presrećni. Uživamo u svakom danu. Ja kažem, sada nam je ovaj septembar onako baš uzbudljiv, jer mi u stvari smo krenuli u školu, u muzičku školu, pa onda organizacija oko slavlja, onako zahtjeva da dosta i vremena i svega. I skoro toga i posao, ali nekako da budemo sve, hvala vam sve što smo kolege. Tako najstariji su i prije puti joj braću. Evo, to pitaju pokolo svi. Pitaju slušaju svi, da, rekao više puta, što je stariji, to je bolji brat. Ali ovo je sada stvarno bez poliranja. Mi nismo roditelji koji nerealno pale svoju djecu. Mali, nećemo nešto mali, ali veliki, to je najstariji Vujanin, pa mogu reći fantastično. To se ne znači, očekuje neka diplomona, šta li već, ali mi se trudimo da mu posutimo tako. Naravno, pa ima nas puno, tu su uvek babe, dede, uvek je i važni na njemu i na njima, i onda nema razloga da uopšte bude bilo kakve ljubomore, a i prosto tako dete, nikad nije bio nekako ni na koga ljubomoran, barem za sada, vidjet ćemo kad malo krenu, možda da mu se motaju po stvarima, što je već počelo, ali za sada je to stvarno. Rekli ste da je upisao muzičku školu, da. Da li je krenuo stopama svojih roditelja? Opštio tome, njemu posebno mil. Da, oni krenuju i u redovnu osnovnu školu i u muzičku. Ima da se neko više zadovoljilo ako ove je bilo ozbiđeno oko osnovne škole, a ja, verujte mi, možda uši glupo, ali za pet puta više oko muzičke škole. Meni je život muzika.
kao volim čistiti. Nisam se baš radovala škole, ali sam emotivno to opođen. Da, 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 su zradozici. Da. Reci vam, ko je tajna vaših prati i kako uspijete da sačuvate privatnost od medija? Nikad se nije pisao nekom vašem skandalu, na primjer, svađi. Pa u suštini mi smo ljudi koji generalno vole neki svoj mir. Dobro, dobro, krijemo ove se prijevaške. Da. Svađi, ova svađa. Znači ima skandala, ove svađa. Pa dobro. Po skandala ne znam, ne, ne bi trebalo. To smo rekli, brak ko brak. Da se lažemo da je sve preidealno, normalno je, ja sam ti idu pod braku, je normalno nekad uspješ vrati. Nešto nije u redu ako nekad nema nekih malih razlika. A oko čega najčešće? Sada. Poslednje vreme nema vreme za svakom. Poslednje vreme desi se, baš smo zauzeti što se tiče posla i oko svega ovoga što sam malo prenavela. I onda nekako što kaže Petar, nismo imali kako da se posluđemo, uglavnom to budu neki drugi. A koja je posljednja nesuglasica koju ste imali? Evo, reći vam ja. Nije bila svađa, ali sam se svojski trudio da smirim svoju ženu. Bila je previše opterećena, recimo, ovim snavima. Žensko po žensko. Dosta toga je bilo njoj je prepušteno, onda je bilo upoznovo da sve bude pod konac. Jednostavno ne može, onda žena, molim te, smiri se polako. Bilo je to male histerije. I zamolio je da... Moja histerija, pa nemoj sad s njom pređenim. Znaš, očite, šali se. Moja žena je jednostavno uživa ovim stvarima i mora neko da balans je malo da kaže, opušteno, polako, sve će doći na svoje. Tako a ja ti pretira nekad razvodom u tim svađama? Ona? Ja ti pretira nekad razvodom, da. Nikad, ne znam zašto. A ti njoj? Kako da kaže, da mu svašta nešto. Evo vidimo da je Petar nemojte da bevaši da zajezi. Vidimo da je Petar smireniji, ali tako je uvesti popio sam, popio sam rakiju i onda... Aha, rakiju. Pa vidi, preobrnuto, ja sam nekako mirnija, a on ume da bude i onako temperamentalna, tako da je pre on loš policajac, nego ja možda to samo tako deluje. Ja mislim da sam upravo, tako? Pa da, onda kad pitaš, u javnje na koga najviše voli, kaže tako. Voli autoritet. Sada vas je četvoro, da li planirate možda još, recimo, devojčicu? Petoro. Devojčica možda, pošto ipak ti si proto želiš ćerku, verovatno, tri sina. Šta fali? Mislim, ima trojice. Ja sam više ja patim za ćerkom, da. Nekako sam uvek zamišljala da ću imati, nisam znala koliko, ali sam voljela da imam sinove. Tako da sam ja zaista srećna i drugi put to ka njihovom vaspitanju i svem. Da, mislim da ćemo ostati ovako kao jedna resko, valja ćemo čuvati. Aha. Jel kreću blizanci vrtić, evo videli smo Dimču, vaših prijatelja. Da, pa imamo vezu sad, imamo tu komšilu ko što kaže. Zato ne brine, ako se budemo odlučili, tu su Dimčići. A pa meni su svetili porodici, nekako čini mi se da su stavili karijere u drugi plan. Kada očekam neki veliki vaš povratak i opet one ogromne hite od što aura, da su daske? Pa to je istina. Jesno malo, mislim, to je i njemu i meni nekako bio prioritet. A i prosto možda nije bilo pravo vreme za tako nešto. Ja se tek sad osjećam zrelo da znam šta hoću, šta želim, prilike da snimam. Dugo nisam izdjela ništa. Prvo je bila korona, pa sam onda ostala u drugom stanju. Tako da meni se pesma radi, a i Petru isto. Sad ćemo da kažem da prođe sad ovaj september, pa ćemo baš onako da se pokrenemo. Imamo veliki pritisak i prijatelje publike da se vratimo na scenu, neću da kažem velikom stilu, ali sa lepim pesmom. A koga ste angažovali da vam radi pesme sada, pošto razni talasi sada stupuju na scenu, koga ste vi angažovali? Proverenu, da. Pa dobro, mislim, da kažem nešto. Mi je sada njih izdajemo. Oni smo talentovani kompozitori. Ali eto, nek postavili potrebu ovom trenutku i baš u njih. Pa da je kod njih tolika gužva, evo, sada su i Milica i Prijovićka i svi izbacili gume. Mi čekamo svoj red, onako stojimo polako, dobro, bit ćete se. Dok čekate svoj red, koga slušate ovako među vremenu od svih tih albuma? Pa, ja slušam sve. Slušam i Teju, i Aleksandru, i Milicu, stvarno su im albumi odlični. Baš dobro. Skidam kapu. Baš dobro. Došlo je vreme, ja makar mislim, trenutno ovih ženskih vokalih i vašica. Došlo je vreme ponovo albuma što mi je posebno drago što se to vraća. Ivana, mene zanima da li si nekad odbila neku pesmu koja je ponuđena nekoj drugoj pevačici i bila hit. Znam da si trebala da otpevaš, tačnije, bila je tebi prvo ponuđena Most na Adi od
Teodora Džaferović i ti, čuo sam i demo, ali je nisi ovaj, ti uzela za sebe. Pa nisam, bilo je par pesama koje sam odvela, koje su čak i od Anastasije što je snimila otkaz sa, ne znam, MC Stojanu. E, da. Tako da sam probala te par pesme, ali kako kažu, nije kome je namenjeno, nego kome je suđeno. Verovatno je to njima bolje leglo, ja sam možda tu nešto nisam pronašla, što ne znači da su pesme loše, čim sam ovaj, otišla da ih probam, ali to je to što se tiče pesama, čini mi se da sam otpevala ja, da je snimio nekako. A ti, Petra, jesi li imao takvi su pesme? Nije, ja toliko često snimao da nisam neko ložice. Da. Biće. A da li smatrate da se scena mnogo promenila u odnosu na pre 10 godina kada bi bili? Pa dobro, jeste malo, ako pogledamo je neki novi fazon koji je došao otprilike pred se godine, to je neki pre šta li je, udaranje patikom u glavu, toga nije bilo, ali što nas tiče sve isto, mi smo dokaz da negde, da kažem mi, ne mislim na dvoje, nego na celu ekipu danas koji je ovde, da kažem, ljudi takmičenja da dobra pesma uvek prođe. Moraš tako svaku cenu menjati fazon, što mene tiče ja, ostati u mjesi. Znači nema nekih promjena, nećete vidjeti pred... Tako nemo, nemo da nekom možda ja zajedno. Da, nekom našem stilu. Se zovemo MC već. Da. Ne ide u da. I možda neki duet. Ne znam, duet, da, isto veliki pritisak. Moramo da nađemo neku lepu pesmu. Ja se više brinem zato da ta pesma bude dobra, jer ono, zajedno smo... Koliko da? Pa 11 godina. Da, zajedno u prevenciji. Ako bude neki duet, mora da smo našli. I znamo, svedoci smo da savršeno izgledaš evo godinu dana nakon porođaja. Koja je tajna tvog, da kažem, fantastičnog izgleda? Kako si kao mlada mama tako brzo vratila liniju, izgledaš još bolje nego ranije? Hvala, šta znam, generalno kažu kad postaneš majka da se to nekako promeni, možda je do toga, možda je to i do godina. Mnogo sam zrelija i imam neki svoj stil i cilj, tako da čim sam se porodila i prvi drugi put baš onako vodim računa i iskreni o svemu, nekako sam po tom pitanju baš pedantna, da kažem. Malo pre si spomenula da bake i dedke pomažu oko čuvanja dece, da li je bilo potrebe da angažujete i dadilju možda? Da, da, i one su danas sa nama. Kako smo krenuli da radimo djece? Pa i pre toga je krenulo, zato što moji roditelji rade, Petrovi su u penziji, ljudi, oni su malo slobodniji, pa su malo više kod nas, ali nekako kad smo odsutni, Petar i ja, na troje djece potrebno je više, pogotovo kad su dve velice, da možeš da popiješ kafu, da pojedeš nešto, da... Treniraš. Da. Tako da pronašli smo jednu ženicu koja nam stvarno pomaže i mnogo znači. A recite mi, da li sa financijske strane sada kada imate troje dece, da li je teže? Jer prosto neki ljudi se čak i ne odluče na taj korak baš kada su financije u pitanju. Kakva je situacija kod vas? Pa mi vedno radimo. Jel uzimate dečji dodatak? Pa da, beneficije od države, one koje stavljaju. Da. Da. Ja sam to prepustio moje... Ona se bavi ti. Jednostavno sleduje. Ide elektronski sam u... Kako se to kažu, taj sistem i onda... Eto, ja za troje dece. Šta fali? Naravno. Sjajno, super, da. Vjerojatno, imaš ili nemaš dece? Ja nemam. Pa vidi se, nemoj se ljudi sa, ja ti to želim iz srca. Mnogo su mali pa ne jedu puno, znači. Ali rastu, ali rastu. I za odrastanje i za vaspitanje. Za to najviše, verujem mi da više razmišljamo u tom smeru, o vaspitanju, njihovom sutra ponašanju, i sad u školi, kako će biti prihvaćeni, kako će oni prihvatiti druge. Meni je više to nego sa neki drugi moment. I da budu više, mnogo toga smo dobili na poklon. Generalno, imamo veliku familiju, dosta prijatelja, tako da nije ovo što ni važno ni bitno, ali eto, da imaš veliku prijatelja i nije neki prošao. Čekaj, ste možda i poradili na tome da se proširi stan, recimo, ne znam kakav je bio pre toga, ali ipak iziskuje da možda bude i veći životni prostor. To smo radili kodavno, da se malo veći stan, ali postaje tesno da dobiješ blizance, onda dobiješ i ponovo i taštu, i dasta. Svi oni koji su otišli iz jednog mesta, sad polako dolaze kod nas. Tako je. Vrtimo se tu, što je s jedne strane mnogo lepo, ali eto, da gubiš neku
i ovako si ti tako je, tako takav da. Je period, izdržat ćemo. Mm-hmm, odlično, hvala vam. Na svim mrežama i u društvu ne, to neki ne plaži roditelja koji se više nužava prisutno u ideje. Pa, neću se više zračiti tom temom i neću što da možete da... Ima nije teško palo. Da, Petrušić. Da pričemo na tu temu. Stefan Petrušić. Znači, lep dan. Jednostavno, treba čovjek raditi pozitivno i da... Hvala vam i srećno!